Pozdrav svima, evo nas od našeg drugara Mladena. Evo sad ćemo da imamo kako to hladi njegova klima. Sad smo je montirali. Šta kaže? 12,7, tako? Evo još jednom. Evo ga, Mladen. Mlađo je si. Zadovoljan, brate, a? Uvijek, brate. Šta smo uradili? Napravili smo od babe devojke. Ili tako? A, brate. E, reci mi sad ovako, evo, Mladen mi je dao neki kulen ovde. Šta imaš da mi kažeš o ovom kulenu? A, to je retain recept, nema šanse da ti ja sad otkrenem to. Ili tako? Pa, ne smijem da ti Znači, ti si ga pravi, ili tako, domaći proizvod? Probat ćeš. Da ponesem za dečicu. Tako je. Umjesto salame. Ali ti ne smiješ da jedeš. Dobro, dobro. E, da vidimo kako ti ispalo napolju. Evo, to je spoljna jedinica. Tu je antena. Odlično. Pozdrav.